До данашни, свашна, дана 23.9.2008, као и мая 2009, били су покушаји од 30. 1. мая да опет упишу део сада спорни катастрофски парцеле на кои смо добили решение, то и то, од 8.5.2009, на кои смо уложили благовремену жалбу. Ја се ме подписал као председник општинског одбора, шта? 27. мая 2009. Тоа ми постои документација. До данашни дана ни е решавано по наши жалби. Шта? Проблеми у катастро, у држави, не ще веруват и шта? Ка смисто са то мало решачко и шта? Још ни су решили предмети из 2006. Невероватно, али тако живемо у такој земји Србији и тако даје. И ми ќе му е воскуни. Умеѓу времено, би ќе вам невероватно, али истинито, са слушате, 100% је дел те исте парцеле, са што се продаје. 1. мај, у току судског процеса, продао АД Тигру за 4,5 милиона динара. Невероватно, постои предмет, постои адвокати преко пута суда, преко пута хотела, како си ваше Славо Станковиќ, на ден и сад беше умро, и овај трети, кои су име АД Тигра купили од 1. мај, мора споменем ми што стира, кои су, што кажа, петляли мори, и тоа е таа време судском спора продаја и чуте, мање више. Затим јаде Тигар, са слушате дали, 30.8.2016 продао, како се знаше, фирма Дини Трейд. Нагоре знамо сви што има овај ридник што чува Горан, горе на младиш, Курти и Скрупас. Продао е шта? Кад долазимо до дома, игралиште, рибњак, тигрове, бунгалове, полето е, са слушате, и што кажемо са мавање иронично и тако далје, и нашто ли вапи, је то наша лична имовина, тоа е имовина Удруженја Борац, тоа е поенте. Продали су, човек није могло да је пренесе, затоа што има спор, кој што видимо, и дигла руки, са се, значи, си има сме навезио. Умеѓу времено, 1. мај, је покушао опет некако да опише, не ще веруват и 2015. И шта, уместо сада 32 ара и 48 метра кои ми продави, покушали су да опишу 23 ара и 64 метра. Треба се да говори шта, шта оче и колко оче да опишу. Неверват. Постои још една нелогичност и правно потпуна јасна ствар. Пекара Бранковиќ из Ниша, сви знате де и тако далје, оне бумове подали веројатно сте обишли. Уговор, значи, сачинила е со Субнором Пирот, 2012. Са нама неки ме сачинила 2012. 3. августа, адвокати су дорадени нормално, и што? Они су са нама сачинили о правослужбеност и пролаза по твој парцели. И шта? И дан данас, 9 години, нам плаќају по 50.000 динара плаќају одружени. Па што не плаќају на 1. мају, кој сад продаје. Значи, проблем до проблема. На основу напред наведного се такође поставља питање стварног власништва сада спорне катастарске парцеле и зашто е Пекара Бранковиќ из Ниша скопила урос са нама, а не са 1. мај, кои са 25. мај продају. Тоа е суштина. И свега напред, јави тоа е приговор, аргументовано, чинјенично стања, захтевамо као надлежни субјекти, агенција, приведни суд, истечено, и мора да бъде обоставена лицитација, на лицитација и заказано 25-то, док се конашно не разреше имовинско-правни односи и док надлежна држана институција не утврде стварно власништво и евентуално кредитно одговорност ових луѓи актера кои шта петлија.